Dobar dan, dobri ljudi, ja sam Azur, evo nas u Minecraftu, igrat ćemo Skyblock single player. Ovdje sam ja nešto malo započeo da radim, pa ćemo vidjeti šta ćemo dalje raditi sa ostrvom. Ovdje imamo generator, chest i crafting table. Treba će vam dosta kamena, ovo je moj prvi video i želim da bude što bolji. To znači da ćemo ovo sve da skupimo jedno 64 kamena da bi mogli da pređemo na drugu stranu tamo da uzmemo neke važne stvari. Znači to ćemo pokušati, ali nećemo dopustiti da dođu nam creeperi, zato što creeperi smetaju, pa ćemo napraviti most i možda ćemo ostaviti most, možda i nećemo. Na drugim klipovima sam gledao kako ljudi ostavljaju mostove i prilaze im creeperi. Evo ovo mene jako nervira, nemoj to raditi, uj dobre. Da vidimo će nam ovo biti dovoljno. Aha, ovdje. Koja to daljina? Treba nam još neki 20. Bar neki još 20 nam treba. Rizično je trčati po ovom. A zašto se ovo događa? Ljudi, ja bih volio da mi pomognete da riješim ovaj problem s ovim ledom. A, gdje ga šutnu, majko mila? Da, ljudi, molim vas, dajte mi kamenja. Treba mi hitna hrana. Gdje mi je ovo silno drveće? Moram ovo da posadim odako. Ne! Što se dešava, ljudi? Da, još 4 kamena budi dobar, pa mi da još 4 kamena. Ajmo još jedan. Ajmo još. Treba nam još. Ponestaje mi hrane, to jest gladan sam. Uskoro mi butkice će nestat. Znači nemam 1,5 butkicu, ali to ćemo nadoknaditi. Ako budem imao sreće da sredim jabuka, daj molim te koliko još to treba na to.
samo moram paziti da ne bi spao odavde. Dugačko je bre. Daj, nemoj da me zafrkaješ. Gledajte vi koliki je ovaj most. Ovo je nevjerovatno. Ponovo s ovim. Treba mi neki 20 još. Možda 10. Ići ćemo na 10. Daj, molim te, pokupi bar jedan kamen. Daj, ne treba mi više šta se muči. Ali damo ima jedan creeper, ja mislim. Mislim. Ne. Dobro. Ovo nam je jako bitno. Čekajte za onaj telefon. Završili smo telefonski poziv. Gdje smo stali? Aha. Daj Makarena. Kako se? S koje sam ja nesreća, baš je da. Treba će mi ovo. Što ja to vidim? Gdje ste drugari? Što ima lazojica? Hajmo. Čibe bre, čibe. Pardon ljudi, morat ću da prekinem, vode me. Evo ga, nastavili smo, ovamo smo nešto imali problema malo. Također s ovim creeperima, mislim. Idemo tamo spajdera, ali mi ćemo tamo da idemo. Radije da ostavim ovako tu. Treba nam, to. To i to. Ovo ćemo da ostavimo to. Ne. Ovo nam treba. Tako već bude. Šta sam sad pošao? Nemam čime da kupim ovo. Treba mi to. Jao, što meni sad treba? Kukulele, što meni sad treba? Kukulele. Sad ću ovako ovdje, a zašto si ti toliko naporan? Sram da te bude. Sram da te bude, neću više da pričam o tome. Jutro je. Kad te nema vode da se nisam ni probudila, nema mjesta na jastuku koje nisam ljubila. Kako je lepo kad svane dan, pogledajte, creeperi gore, ja mislim, ili ne gore, ili ne znam. Ovdje ćemo malo, ne, mora to lijepo da bude uredno, znači, tu, tu, o, šta bi bre ovo? Pa gdje si drvce bre? Pa šta ima? A daj mi malo jabuke, drvce. Daj, molim te, treba mi jabuke. Ću da gladan ostanem, jel to hoćeš?
Nemoj, molim te, samo da budem gladan. Daj mi drce šta da pojedem, pa crknut ću od glada. Ma šta će mi ovo? Nije mi potrebno uopšte. Vidi još. Ajde ću da te posadim ovdje ovako. Evo ovdje. A tebe ću da posadim ovako. Ovdje. Aha, svidio. Daj, molim te, daj mi šta da jedem. Pa onda ću da crknem. A! Jebem ti više jabuku. Vidi još ovih. Šta će mi ovo koji djelo? Daj, molim vas ljudi, pogledajte šta se meni ovdje dešava. Pa ja nemam jabuke. Kako da preživim ovdje? Ne, to. Ne mogu da vjerujem da baš nijedne jabuke nema. Ja kad bi našao jabuka, ja ne bi znao šta je da se osobom gleda. Jabuka! Bravo! Azure, majstore! Makar nismo... Azure, pazi se! Pazi se! To nema ništa. Da mi napravimo tako. Jednu sikiricu, pa da mi ovo drvo lepo, pa da ga iscepamo, pa da stavimo malo vatre. Mislim šta će nam vatra. Da čiste za frkancije. A jel što me nervira ovo drvo? Ne da mi jabuku. A gladan sam. Gdje si bre drce, gdje su ti jabučići? Mama jabučići. Mama jabučići. Moje. Če. Nema. I au bre. Šta da radim, šta da radim, šta da radim, majko mila. Dobro, inače jabuke više rastu na vrhu. Već 7 ih ima. Jebute, više jabuka kad nema. A imam ideju šta da uradim. Ovo zemljište ima tuču od kamena i jednu malu ostrvo kao farmu. Zašto sam to uradio? Daj mi makar 3 kamena. Se riješimo ove drvene krampe. Ajde daj još jedan. To majstore. Dobre. Ovo mi treba. Tako je, brate, da se riješimo ove kvačica. Ja mislim, evo to što se tiče prve epizode ovog Skyblocka. Ja ću malo da uredim ovo ostrvce, pa ću da snimim još jednu epizodu. To je sve za danas u Minecraft Skyblock, pa se vidimo u sljedećoj epizodi.